Jedna ozbiljna manifestacija kao što je sajam knjige i grafike gospodine Ćiriću se dugo priprema, tako ste vi blagovremeno krenuli i nedavno u razgovoru sa novinarima ste rekli da je sve spremno, ali da ima tu još nekih novina koje će se dogoditi tokom ove nedelje. I evo sada dan pred početak sajma, šta možemo da kažemo, šta je to što će da posebno obeleži ovaj 18. sajam knjige i grafike? Evo za početak da kažem da malo pre sam došao iz sportske hale, već se postavljen je tepih, postavljaju se štandovi, tako da verujem da će u narednih par sati sve to da bude gotovo. Neki od izlagača su već stigli, već sam vidio da ima dosta tih onih banana kutija u kojima donose knjige, tako da što se tiče tog dela, sve će biti naravno spremno sutra za početak, kad krenemo u 10 sati sa sajmom. Što se tiče ostalih stvari, kao što ste rekli, znači pre neki dan na konferenciji za štampu mi smo imali celokupni spisak promocija koje će se održati. Evo sad smo napravili konačni dogovor sa svima, nadam se da neće biti nekih iznenađenja, mada kažem opet, ljudi smo, postoje neke i nepredviđene stvari koje mogu da se dese pa da neko otkaže, ali za sada stvari stoje ovako, kao što smo već najavili, salon će otvoriti Ljubivoje Šumović, subota od 18 sati, a sutra imamo dve promocije, Rada Džonijeva i promocija dela Jonathana Frenzena, gde će gostovati Aleksandar Šurbatović i Tamara Krstić. U ponedeljak imamo Branka Miloradovića, ponedeljak i utorak, to je pisac za decu, on će se družiti sa prvacima, kao što smo već najavili, preko 400 prvaka koji su u našim školama u Pirotu, bit će gosti na sajmu, družit će se sa piscem, učlanit će se u Narodnu biblioteku, a Dom kulture je pripremio prigodan poklon za svakog od tih prvaka. Zatim u ponedeljak od 18 sati imamo Jelicu Greganović i izložbu ilustracija Dobroslava Boba Živkovića. Utorak, znači taj deči druženje sa decom, od 18 sati je dobitnica Ninove nagrade Ivana Dimić, u sredu Tatjana Venčelovski, četvrtak Vule Žurić i Muharem Bazdulj, u petak Vladimir Kecmanović i Aleksandar Jerkov i u subotu, polako privodimo kraju sajam, dodela sajamskih priznanja, dodela nagrada za kratku priču. I posle toga više nećemo imati promocija, a sajam će biti zatvoren u nedelju. U 17 sati će se zatvoriti konačno sajam, tako da pozivamo sve naše sugrađane, neka od 11. znači do 19. februara dođu, nek posete HOK, zaista će biti puno knjiga, puno novih knjiga, puno starih knjiga, puno interesantnih knjiga. I verujem da će, kao i prethodnih godina, nekih 10-12 hiljada ljudi biti na našem salonu knjige i grafike. Istakli ste prošli put 32 štanda, preko 28 izdavačkih kuća, najpoznatijih iz Srbije, ili tako, imaće šta da se vidi i kupi? Pa u svakom slučaju mi se zaista trudimo da zadržimo one stare, ali da privučemo neke nove izlagače od tih ljudi koje će biti na štandu, znači da izdvojimo da imamo tri štande koje smo dali da kažem našim Piroćancima, Škola Mladost, muzej i Eparhija Niška, znači jedan štand za našu crkvu, a ostalih 25 izlagača, da imamo tu nekih novih izlagača, imamo one stare, najpoznatije od Lagune, Pčelice, Sezambu, Klento, da ne nabrajam sve, ali zaista većina onih koji zaista imaju dobre izdanja, koji imaju na kraju krajeva i dobre cene koje će biti prihvatljive našim sugrađanima. Kažem, zaista toliko godina radimo da i naši sugrađani znaju maltene koji štand gde se nalazi, šta od kog mogu da očekuju, tako da još jednom pozivam sve naše sugrađane, neka dođu, neka posete sajam, da uživamo u knjigama. I naravno, cena ulaznice nije menjana, jako popularna. Cena ulaznice zaista mislim da je više nego popularna, 30 dinara za decu, 50 dinara za odrasle i 100 dinara je porodična karta, znači cela porodica može da uđe na sajam za 100 dinara, mislim da je to sasvim prihvatljivo. Znači od 11. do 18. februara sajam radi od 10 do 20 sati, a 19. od 10 do 17.